Još i izlaskom iz Egipta, kada je Jahve predvodio svoj narod, desilo se to da ja nalazim nekoliko paralelnih stvari počevo 19. poglavlja izlaska pa sve do 35.6. a Boga mi kasnije. Ima nekih nedoslednosti i ja ću to pokušati da se pozabavim tim malo detaljnije, ali sad prvo da krenemo od trenutka kada se nakon 3 meseca od izlaska iz Egipta Jahve obraća i daje priliku Izraelju da se očisti. I time zapravo da je to obred očišćenja od kontakta sa mrtvima, što je jako zanimljivo jer zapravo pokazuje kontakt sa idolopoklonstvom da je identičan kao kontakt sa mrtvima. Počinješ u 19. poglavlju kada se Jahve 3 meseca od izlaska iz Egipta obraća i nudi im savez. Ali naravno za to moraju da se prethodno pripreme. Pa kaže, vi ste vidjeli šta sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Stoga budite li mi se verno pokoravali i držali moj savez, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode, da moje sav svijet. Vi ćete mi biti kraljevsko sveštenstvo, narod svet. Tim rečima oslovi Izraelce. A znamo da je to ona čuvena rečenica kod Petra. Pa kaže, a vi ste rod izabrani, kraljevsko sveštenstvo, sveti narod, puk dobitka da objavite kreposti onoga koji vas pozva iz tame ka divnom svetlu svome. Kaže 2. Petrova 2.9. I sad prosto da vidite na čemu zasnivam celo svoje razmatranje pisma. Na ono što je sam Jahve rekao sebi. Dakle, iako je ovo sveti narod koji treba da se odvoji, gde i kada je to rečeno? Ima u ponovljenom zakonu 32.8. stih koji nam razjašnjava mnogo toga, koji kaže, kada je višnji baštinu dijelio narodima, kad je razmještao sinove čovečije, odredim međe po broju Božjih sinova. Šta to znači? Idemo u sljedeći stih koji nam sve to objašnjava. Znači 32.9 kaže, tada Jahvi njegov narod zapade, Jakov bi njegova baština. Još jedna potvrda za to je u prvoj Dnevnika 17.21 gde kaže, jer koji je narod na zemlji kao tvoj narod Izrael, radi kojega je Bog išao da ga iskupi, da mu bude narod i da steče sebi ime velikim i strašnim delima izgoneći narode ispred naroda svojega koji si iskupio iz Misira. Najvažnija stvar, znači Jahve je preuzeo svoj narod. Nije mu važno sve ostalo, on jeste vlasnik svega ostalog i sad ćemo i da vidimo da li mi možemo Jahvi da ponudimo išta na ovoj zemlji što već nije njegovo. Kaže ceo Psalam 50, pa ćemo ga pročitati da vidimo šta kaže. Jahve govori iz ove zemlju od izlaza sunčeva do zalaza. Sa Siona predivnog Bog zablista. Bog naš dolazi i ne ćuti. Pred njim ide oganj što proždire, oko njega silna bjesni oluja. On zove nebesa odozgo i zemlju da sudi narodu svojemu. Saberite mi sve pobožnike koji žrtvom saveza sa mnom sklopiše. Nebesa objavljuju pravednost njegovu, on je Bog sudija. Slušaj narode moji, ja ću govoriti o Izraele, svedočit ću protiv tebe, ja Bog tvoj. Ne korim te zbog žrtava tvojih, paljenice su tvoje svagda predamnom. Neću od doma tvog uzeti junca, ni jaraca iz tvojih torova. Ta moje su sve životinje šumske, tisuće zvjeradi u gorama mojim. Znam sve ptice nebeske, moje je sve što se miče u poljima. Kad bih ogladnio, ne bih ti rekao, jer moja je zemlja i sve što je ispunjava. Zar da ja jedem meso bikova ili da pijem krv jaraca? Prinesi Bogu žrtvu zahvalnu, ispuni višnjemu zavjete svoje, izazovi me u dan teskobe, oslobodit ću te, a ti ćeš me slaviti. A grešniku Bog progovara, što tumačiš naredbe moje, što mećeš u usta savez moj? Ti ko mi stega ne prija, te riječi moje iza leđa bacaš. Kad lopova vidiš, s njim se bratimiš i družiš se s preljubnicima.
Svoja si usta predao pakosti, a jezik ti plete prevare. U društvu na brata govoriš i kaljaš sina matere svoje. Sve si to činio, a ja da ćutim. Zar misliš da sam ja tebi sličan? Pokaraću ti i stavit ću ti sve to pred oči. Shvatite ovo svi vi koji Boga zaboraviste. Da vas ne pograbim i niko vas spasiti neće. Pravo me poštuje onaj koji prinosi žrtvu zahvalnu i onome koji hodi stazama pravim. Njemu ću pokazati spasenje svoje. Šta vidimo? Da Jahovu ne zanimaju toliko žrtve koliko ga zanima duša i duh naš. Koliko smo na pravdi, na putu pravde, a koliko lažemo, koliko obmanjujemo, koliko saklanjamo svoje srce. Zato kazna ne može da izbegne. Kaže, gle nevrijeme Jahvino, jarost provaljuje, razmahuje se vihor silan i svaljuje na glave bezbožničke. Jahvin se gnev neće stišati, dok on ne izvrši, ne ispuni naume srca svojega. U dane posljednje jasno ćete to razumeti, kaže Jeremija 23 od 19 do 20. Na sve to imamo i jasnu naznaku da njega ne interesuju žrtve, već čisto srce, jer kaže lepo kod Isaije 66, 2 do 5 kaže, jer je sve to ruka moja stvorila, to je postalo sve, veli Gospod, ali na koga ću pogledati? Na nevoljnoga i na onoga ko je skrušena duha i ko drhće od reči moje. Ko kolje vola, to je kao da ubije čoveka. Ko kolje ovcu, to je kao da zakolje psa. Ko prinosi dar, to je kao da prinese krv svinjeću. Ko kadi kadom, to je kao da blagoslovi idola. To oni izabraše na putevima svojim i duši se njihovoj mile gadovi njihovi. Izabraću i ja prema nevaljalstvu njihovo i pustit ću na njih čega se boje, jer zvah, a niko se ne odaziva. Govorih, a oni ne slušaše, nego činiše što je zlo predamnom i izabraše što meni nije po volji. Slušajte riječ Gospodnju i koji dršćete od njegove riječi, braća vaša koja mrze na vas i izgone vas imena mojega radi, govore, neka se pokaže slava Gospodnja i pokazat će se na vašu radost, a oni će se posramiti. I šta ovdje vidimo? Vidimo vrlo jasno da on apsolutno gleda isključivo na ispravnost srca, na moralni zakon. Njega zanima ono što je u našem srcu, a ne nikakav ritual, nikakva žrtva, nikakvo biće koje, nikakav dresura koja bi se spolja videla, a kojom bi zapravo on pokazao da smo ga mi pripitomili, znači dresirati Boga dajući mu određeni ritual. Ne, on traži suštinsku promjenu iznutra. Jahvu ne interesuje ništa materijalno, jer on čak i prezire to, pa mislim, zar bi on nama rekao da je gladan, zar je gladan ničega što je njegova tvorevina, ne bi nam ni rekao, ali ono čega je on gladan, da kada ga zovemo, on će doći, ali moramo biti pravedni. Evo šta kaže, grešniku Bog progovara, što tumačiš naredbe moje, što mećeš u usta savez moj. Pa s kim su onda to ljudi napravili savez ako s njim nisu? To su bezumnici koji misle da će materijalnim stvarima moći da nadomeste duhovne grehove. Ti koji ogovaraju braću, koji ukidaju pomoć udovici, koji ukidaju pomoć sirotanu, koji čine vaskoliko bezakonje. Šta kaže? Nije gladneo ni jarčevske krvi, ni mesa bikova. Znači, ako hoćemo žrtvu zahvalnu, to znači da zahvaljujemo Gospodu. Jer to je ono što je zavet naš sa njim. Jer kaže, ispuni višnjemu zavjete svoje, prinesi Bogu žrtvu zahvalnu. Zazovi me u dan te skobe, oslobodit ću, a ti ćeš me slaviti. To je ono što on traži od nas. I sada gledamo, ako je on nas izabrao kao sveti narod, Jakova je izabrao kao sveti narod. Šta on nipošto ne bi smeo da uradi, ako je to tako? Jahve ne bi smeo da odbaci svoj narod, jer je Jakov uže nasljedstva njegovog. On je taj koga je on izabrao za svoje carsko sveštenstvo. Što znači da i ostali narodi su njegovi, ali ih je dodelio nekom drugom, podelio ih je po brojevima sinova Božih, odnosno po anđelima, po kojima je podelio ostatak zemlje, znači postoji teritorijalna podela. I interesantno je što kod Enoha imamo priču 72 pastira, gde je podeljeno po periodima, gde u poslednjem periodu 12 poslednjih pastira su činili zverstva koja su veća nego zbir svih prethodnih pastira zajedno.
I sada kada znamo da postoji jedan ogromna masa ljudi koja kreće iz Egipta, a znamo da postoje oni koji su zemni, oni koji su svoju decu sprovodili kroz vatru, koji nisu znali zakone Božije. Jer da li mislite da su ovi zakoni stavljeni ovde zbog Izraelaca? Pa nisu, oni su odrastali u zakonu koje je Gospod na srce stavio i kaže uze se u pravednost, poverova Avram i uze se u pravednost. Znači, a Jakov preko svog dede je obrazovao svoje potomstvo šta je ispravno, šta nije. Znali su tačno šta se radi, šta se jede, šta se ne jede i tako dalje. Međutim, kako to objasniti nekom koji je malo više od živinčeta? Kako objasniti čoveku koji duha nema, koji je potpunosti telesan? A rekao smo da telesnost je isto što i zlo. Znači čovek koji je potpunosti telesan je onaj koji ne ume da razlikuje dobro od zla, koji će sve prilagoditi svojim telesnim željama, za koga nema tabua, za koga nema savesti. Kako takvom svetu objasniti? Jedino kako možemo je preko tarabe, preko stop znaka, preko kazne. Znači onaj koji živi u telu mora da mu se naplati. Znači onaj koji proliva krv, njegova krv će biti prolivena ili zamenska krv. Znači oni će morati da plaćaju telesno, materijalno i tek poslušnošću kroz zakon koji je materijalan, koji je zemni, koji jedini razumeju, jer su telesni. Znači, samo će restrikcije moći da razumeju, znači moći ćete preko globe i naplate kazne da ga oblikujete, takvog čoveka. Onda ćete imati njegovu nepodeljenu pažnju. Takvom čoveku daćete priliku da preko poslušnosti, iako ne razume taj zakon, ali zna da mora da ga poštuje, da se polako inkorporira i inicira da postane od sluge, da postane sin. Jer Gospod blagosilja i daje mudrost onima koji ga ljube, koji ištu mudrost, on će im dati. Tako da postoji dva zapravo stepena i uopšte ta dva stepena su simbolizovana kroz arhitekturu svih hramova u prošlosti. Počev od tabernakla. Sam tabernakl je fizički izdvojen i odignut. Isto tako je Solomonov hram kasnije bio odignut. Ima nekoliko stepenika, od čega je svetinje nad svetinje najviši stepenik u srcu hrama. I to vidimo kroz pismo, i gde se jasno vidi dva mesta gde Jahve, sad da li je Jahve, videli smo da se mnogi i potpisuju njegovim imenom, a da nije on u pitanju, gde dvojica kaže da se nalazi sa Izraeljem. Evo kaže ovako, u Izlazak 29. poglavlju kaže: a ovo treba da prinosiš na žrtveniku. 2 janjca godinu dana stara, svaki dan bez prekida. Jedno jagnje žrtvuj ujutro, a drugo uveče. Neka to bude trajna žrtva paljenica od koljena do koljena na ulazu u šator od sastanka pred Jahvom. Tu ću se ja s tobom sastajati da ti govorim. Znači na samom ulazu u šator od sastanka gde je oltar za žrtve, gde se proliva krv, znači još se ne ulazi u hram, tu je onaj veliki oltar, bakarni oltar na koji se pelo rampom, ne stepenicama. I na tom oltaru je znači svakodnevno, 2 puta dnevno trebalo da bude spaljivan po jedno jagnje, jedno ujutru, jedno uveče. I sad je interesantno što kaže: na ulazu ću se sastajati sa tobom pred Jahvom. Zašto Jahve govori o sebi u trećem licu jednini? Zašto kao da nije on? Sad ćemo videti. Imamo drugo uputstvo, ali na drugom mestu unutar hrama, gde kaže sledeće, poglavlje, Izlazak 30. poglavlje. Postavi žrtvenik pred zavjesu što zastire kovčeg svedočanstva, nasuprot pomirilištu nad svedočanstvom. Gde ću se ja s tobom sastajati? Neka na njemu Aron pali mirisni tamjan svako jutro kad priprema svjetla. Neka ga Aron opet pali u suton kad svjetla zapaljuje. Da to bude svagdašnje kadiono prinošenje pred Jahvom u sve vaše naraštaje. Ne prinosi na njemu ni neposvećenog tamjana, ni paljenice, ni prinosnice, ni levanice.
Jednom u godini neka Aron obavi obred pomirenja na njegovim roščićima. Krvlju žrtve koja se prinosi za grijeh jednom na godinu neka obavi obred pomirenja za žrtvenik. Tako činite u sve naraštaje, jer je oltar presveta svetinja Jahvina. I sad šta vidimo ovde? To je onaj čuveni žrtvenik koji je kvadratni i koji je od zlata i koji se nalazi na samom ulazu u svetinju nad svetinjama. I koji je oltar za isključivo miomirisni tamjan koji se priprema ujutru i uveče. Znači, kao što se na ulazu u sam tabernakl na velikom oltaru gde se spaljuju životinje, žrtvuje ujutru i uveče po jedno jagnje. Tako se ovde na samom ulazu u svetinju nad svetinjama ujutru i uveče pali isključivo miomirisni tamjan, nikakva krv, nikakvo meso, ništa i to stoji uvek za sve naraštaje, jer je to presveta svetinja Jahvina. Znači, ništa ne sme da bude neposvećen tamjan, a kamoli paljenici, prinosnice ni livanice, znači ništa od žrtava. Ali zanimljivo što kaže u ovom poslednjem stihu koji sam navela, to je 30:10. I jednom u godini neka Aron obavi obred pomirenja na njegovim roščićima, krvlju žrtve koja se prinosi na greh. Jednom na godinu neka obavi obred pomirenja za žrtvenika. Šta to znači? Aron tada za sebe i za svoju porodicu kao sveštenik i kao prvo sveštenike mora da napravi obred pomirenja i da donese, znači onaj koji predstavlja ceo narod. Pa na šta vam to liči? Pa to je predpriča i najava Isusa Hrista, jer on dolazi kao naš prvosveštenik i svojom krvlju samo jednom u godini, znači jednom u veku, otplaćuje sve što treba sopstvenom krvlju, nikakvom drugom posredničkom, jedino svojom krvlju. Znači, to je simbolički ovo što radi Aron, jednom godišnje dolazi. Znači, to je jednom u veku što je Hrist došao i dao svoju savršenu žrtvu i njom namazao roščiće na oltaru kadionog mirisa. A ovo moje viđenje da je to zaista Isus Hrist potvrđuje sam Pavle, koji kada priča o nadi kaže u Jevrejima 6:19 i 20, kaže nada koju imamo kao sigurno i tvrdo sidro duše koje ulazi u unutrašnjost iza zavjese, kamo Isus uđe kao preteča za nas postavši veliki sveštenik do veka po redu Melkizedekovu. Šta to znači? Pa to je upravo ta žrtva prvosveštenika koju donosi sopstvenu krv i zalazi iza zavese u svetinju nad svetinjama. A šta se desilo u trenutku kada je Hrist predao dušu svoju? Desilo se da je, sad ću vam pročitati, Matej 27:51, tada se zavjesa hramska razdera na dvoje od ozgo do dolje, zemlja se potrese, hridine se raspuknuše. Marko kaže, tada se zavjesa hramska razdera na dvoje od ozgo do dolje, 15:38. I Luka 23:45 kaže, sunce pobrča i zavjes hramski razdera se na dvoje. Šta to znači? Da nema više žrtava, nema više pretiline, nema više potrebe za bilo kakvom žrtvom, jer je pala najsavršenija žrtva i sve ostale su samo bile senka nje i bile bi senka nje, jer savršena krv otplatila je sve grehe ikada i igde. I ono što je bilo bezakonje prestalo je da postoji samo za one koji su prihvatili priznanicu koju nam je Hrist dao u ruke, da je plaćeno. Znači, samo je potrebno da se pozovemo da je neko platio. To je ono što Satana zna dobro, da mi ne znajući da je plaćeno, grcamo u grehu i nemajući priznanicu na koju da se pozovemo za savršenu žrtvu, Satana ima pravo da dođe i da nam radi šta nam radi. Da nas ubeđuje da moramo da uradimo ovo ili ono, ovaj ili onaj ritual, da nas religije dočepaju svoje ralje, da nam nude raznorazne pogodbe i trgovine kojima ćemo se otplatiti. Nema toga. Imamo priznanicu i možemo se uvek pozvati na to. Kao kada ja kupim u prodavnici, ja ne mogu da nosim i zamolim mog sina da dođe sa računom da pokupi robu. Isto to je Hrist uradio za nas. I zato možete misliti koliko Gospodu smešno izgledaju ti rituali, koliko nas gleda kao bezumnike, jer ne shvatamo u duhu šta je uradio za nas, koliko bezvređujemo njegovu žrtvu kada pristajemo na junice, ovakve ili onakve, na tri oče naša, na raznorazne brojanice, molitve na proskomidijama i ostale žrtve, jel? Da se otplatimo. Nema toga. Jedino što Jahvu interesuje, odnosno našeg spasitelja, Ješua spasava, Gospod Jahuva spasava, to je
naše stanje duha, naša duša koja više nema pokrov na sebi. Jer upravo to znači cepanje zavese na pola. Znači da je Hristovim telom raskinuta bilo kakva posrednička veza između nas i duha svetvorbenog duha koji daje vaskoliki život. Mi smo došli u direktan kontakt. Ne možemo i ne moramo više da pričamo preko koprene koju neko stavlja na lice zato što nama smeta njegov sjaj, kao što su tražili od Mojsija da pričaju sa njim, a da drži pokrov preko lica. Nema toga. Gospod je svojim telom, dajući ga kao savršenu žrtvu kojom je otplatio, jedna priznanica koja plaća sve. Znači nema više greha jer je globom plaćena sva cena. Kogod da je neko stavio da je visoka globa, ta cena je postignuta i Hrist je tačno toliko platio. Zato nema greha više, jer je globom otplaćeno. Vi ste šoljice koji ste u supermarketu polomili, platili. Imate pravo da nosite tu srču kući ili da je ostavite tu. Ne može niko da vas goni jer ste platili cenu. Tako i on za nas plativši raskinuo posredništvo. Više ne moramo da idemo preko posrednika, nego možemo u duhu direktno da dođemo u večnost. Da osetimo dah večnosti i večnog života koji nam Gospod daje u duhu iznutra, jer ne moramo više da pristupamo posredno preko tela. Telo je tu sada samo kao balast. Ja vučem ovaj leš sa sobom koliko god mi Gospod kaže da... Ali ono što je bitno i važno u meni nije moje telo, nego je moj duh. Jer moj duh više nije moj duh, on je deo mog Gospodara, glave čije sam ja telo. Ali telo isključivo kao duh koji dobija naznaku kao avans u ovom telu onoliko koliko mi Gospod daje duha da vidim, da naslutim dah večnog života koji mi on nudi. I zato je Hrist raskinuo sve veze između ovog i onog sveta, pokazujući kogod hoće da primi besplatni dar, on mora u duhu da otvori dušu svoju, da obreže srce svoje. Zato se i priča toliko o obrezanju. Zato je i kod Jezekilja naglašeno, već kada priča o onom čuvenom svom hramu koji više ne može biti na zemlji, to je naravno nebeski Jerusalim o kom on priča, jer Jahve nije mogao da podnese skrnavljanje, nije mogao da podnese šljamčenje tih poganih anđela koji su tražili da se ogrebu o njegovu slavu, da je pogane njegovu slavu, šljamčili se u njemu. Pročitajte 43. poglavlje Jezekilja, bit će vam jasno. I tada on govori, kaže ovako, veli svemogući Gospod, ni jedan tuđinac koji je neobrezan na srcu i na telu ne sme stupiti u svetište moje. Ni jedan od tuđinaca koji borave među sinovima Izraelovi. Pa znači već je Jezekilj znao da nije samo telo važno, nego da je najpre srce ono koje je neobrezano. Šta to znači? Neobrezano je ono koje ima pokrov na sebi. Jer kada pogledate, ako idemo baš da samu reč analiziramo, otkud obrezanje i neobrezanje, pa ono što je obrezano je ono čemu je skinut omotač, prostor koji saklanja, koji pravi mrak, koji pravi zaklon u koji može da se sakriva sve ono što ne treba da bude tu. Znači ono što ne treba da bude upravo traži mrak i sklonište. Kada vi uklonite pokrov, vi uklanjate mrak i uklanjate mogućnost tom nekom da se sklanja u mraku, bilo to mikroorganizmi, razne gljivice, plesni, kvasci i ostala gamad u vidu greha. Znači kako bukvalno, tako i figurativno. Metaforički, mrak je mesto da se sakriva ono što ne želi da izađe na svetlo dana, a nema ničeg, lepo kaže Jevrejima 4, čini mi se da kad kaže da nema ničeg skrivenog pred očima onog koji sudi, jer on je taj koji razdvaja zlavke od moždine, on je taj koji razdvaja dušu od duha. On hoće da ima direktan kontakt s nama. Kako da ima direktan kontakt s nama ako mi srce svoje nismo obrezali, nismo skinuli pokrov i zavesu sa njega? Ne želimo da s njim direktno komuniciramo, hoćemo da čuvamo pokvarenost našeg srca. Lepo kaže Solomon, srce nada sve pokvareno i zlo. Zašto? Zato što nije obrezano, to je u vreme Solomona. Puna suprotnost duhu je srce koje je neobrezano, koje je pokriveno, koje je tvrdo srce koje nije od mesa. Dakle, kameno srce je ono koje je neobrezano, u kom nema prostora za promjenu. Ali Hrist nam je omogućio da obrežemo svoje srce, da bismo imali direktan kontakt bez zavese, da uvek možemo da kročimo u svetinju nad svetinjama direktno i da kadionom
oltaru pošaljemo Gospodu naše molitve, da one direktno do njega dođu, da on sa nama kroz nas komunicira, da nemamo posrednika, da ne pričamo kroz razne marame, zavese, koprene, zato što nas zasenjuje njegov sjaj. Ne, nego mi živimo od tog sjaja. Taj sjaj je postao deo nas i dao nam pravi život, rađajući nas na novo, u duhu nas rađajući na pravi način, da je izvor vaskolikog života, jer ne rađaju se ljudi zbog jajnih ćelija i spermatozoida i svetlosti koje proizvodi hemijska reakcija prilikom oplodnje. Ne, život počinje kada Duh Božji naseli čoveka. To je onaj duh koji je došao od njega i koji kada ovo trošno telo završi svoj put, vraća se. Ali mi sad znamo gde idemo. Mi nećemo nikad ni napustiti ovo stanje duha u kom živimo zajedno sa Gospodom. Onog trenutka kad ga nađemo, onog trenutka kad shvatimo svu veličinu njegove žrtve, da mladoženja kog po zakonu ne može da oženi istu mladu onda kad joj je dao knjige raspusne. On mora da umre po zakonu da bi mogao ponovo da oženi. Naš mladoženja je umro da bi svoju mladu mogao ponovo da oženi. To rođenje u duhu je najveća stvar koja postoji, jedina stvar zbog koje vredi živeti. Jer sve ovo u telu je samo bedna naznaka onog što nam Gospod sprema, spremajući nam stanove i obećavajući nam da ono što oko nije vidjelo, što uho nije čulo i što u srce ne dođe, ono ugotovi Gospod onima koji ga ljube. A kako bolje da sve ovo zaokružim osim preko Jevreja i preko Pavlove vizije, cele stvari. Kaže Jevrejima 9. Imao je do duši prvi zavet propise za službu Božju i za svetište zemaljsko. Bio je naime načinjen šator prednji u kojemu je bio svećak i sto i postavljeni kruhovi što se zove svetinja. A za drugim zavjesom bio šator koji se zove svetinja nad svetinjama, koja je imala zlatni kadioni žrtvenik i kovčeg zaveta obložen sa svih strana zlatom, u kome je bila zlatna posuda s manom i štap Aronov koji je bio procvao i ploče zaveta. Znači sve ono što je unutar kovčega zavetnog. A povrh njega bili su heruvimi slave koji su zasenjivali pomirilište, o čemu ne treba sad da se govori na kraju. Najposle. A kad je ovo bilo tako uređeno, ulazili su sveštenici svakda u prednji šator i vršili žrtvenu službu. A u drugi, to jest u svetinju nad svetinjama, je ulazio jednom u godini sam veliki sveštenik, ne bez krvi koju prinosi za svoje i za narodne grehe neznanja. Znači, sa krvlju koju je mazao na rogove, jel tako, to smo već rekli. Ovim pokazuje Duh Sveti da se još nije otvorio put u svetinju nad svetinjama dok prednji šator stoji. Dakle, dok postoji svetinja, onaj prvi deo šatora u koji prima sve one silne žrtve, ono silno meso, one silne paljenice, levanice, zahvalnice, pričesnice, ono krvi, pretilinu i bubrege i salo od silnih životinja. Šta kaže? Ovim dokazuje Duh Sveti da se još nije otvorio put u svetinju nad svetinjama dok prednji šator stoji. Pa kaže dalje, taj je slika za sadašnje vreme po kojoj se prinose darovi žrtve koje ne mogu da usavrše u savjesti onoga koji služi. Jer su to zapovedi o izvanjoj čistoći, o spoljašnjoj čistoći, za jela i pića i različita pranja, a postavljene su do vremena popravljenja. Šta kaže tu ovaj drugi prevod? Sve same na ićima i pićima i raznim pranjima utemeljene telesne uredbe nametnute do časa ispravka. A šta je čas ispravka? Hrist se pak pojavi kao veliki sveštenik budućih dobara, po većim i savršenijem šatoru, nerukotvorenu, koji nije od ovoga stvorenja, znači za nebeski Jerusalim, to je svetinja nad svetinjama, i ne po krvi jaraca i junaca, nego po svojoj, uđe jednom zauvek u svetinju nad svetinjama i nađe večno otkupljenje, jer ušao sa svojom krvlju i stavio na rogove kadionog oltara i otplatio na sve. Doista, ako već poškropljena krv jaraca i bikova i pepeo juničin posvećio nečišćene, daje telesnu čistoću. Dakle, telesnu, to je taj predvorje, ta svetinja, taj prvi deo šatora koji prolazi sa Hristovom žrtvu. Kaže dalje u Jevrejima 9.14, koliko će više krv Hristova, koji po duhu večnom samoga sebe, bez mane,
bez greha, prinese Bogu očistiti savest našu od mrtvih dela, na službu Bogu živomu. A radi ovoga je posrednik novog saveza, pa do smrti za otkupljenje prekršaja i starog saveza pozvani zadobiju obećanu večnu baštinu. Da malo šaram po prevodima, čisto da vam objasnim kad kaže dalje u Jevrejima 9:17, jer je zavet po smrti potvrđen, budući da nema nikakve sile dok je živ onaj koji ga načinio. Jer zavet ovde zapravo u drugim prevodima se tretira kao oporuka, odnosno testament. A šta znači na engleskom testament, testimony? Svedočenje, svedočanstvo. Jer je zavet po smrti potvrđen, budući da nema nikakve sile dok je živ onaj koji ga je načinio. Znači onaj koji pravi testament, oporuku, tek nakon njegove smrti taj testament, odnosno oporuka, može da dođe na snagu. Jer oni koji ga nasleđuju tada dolaze kod advokata da stave u punu snagu. Znači da učine pravosnažnim odluku koju je testament ostavio. I zato je meni zanimljiva poreklo, zajedničko poreklo reči testament i testimony, jer testimony je svedočanstvo. Jer kaže, jer ni prvi nije utvrđen bez krvi, znači zavet, odnosno oporuka, odnosno testament, odnosno svedočenje. Jer kad Mojsije izgovori sve zapovesti po zakonu svom narodu, onda uze krvi jarčije i teleće s vodom i vunom crvenom i isopom te pokropi knjigu i sav narod, govoreći ovo je krv zaveta koji Bog načini s vama. I tako i skiniju, a šta mu dođe skinija? Skinija mu dođe šator i sve posude za službu Božju jednako poškropi krvlju. I gotovo sve se krvlju čisti po zakonu i bez prolivanja krvi nema oproštenja. Znači prvi put je neko morao da umre da bi taj zavet postao pravosnažan, da bi testimony, odnosno testament, stupio na snagu. Znači drugi put Hrist, poštujući pravila po kojima se ostvaruje oporuka, odnosno testament, mora da umre i svojom krvlju čini zavet pravosnažan. Tako dakle treba da se slike nebeskih stvari čiste, ali same nebeske stvari boljim žrtvama od ovih. To kaže Jevrejima 9:23, kod Vuka to kaže ovako, tako je trebalo da se obliče nebeskih ovima čiste, a sama nebeska boljim žrtvama od ovih. Znači nama treba nebesko čišćenje. Jer Hristos ne uđe u rukotvorenu svetinju, koja je prilika prave, nego u samo nebo, da se pokaže sad pred licem Božim za nas. Niti da mnogo puta prinosi sebe, kao što poglavar sveštenički ulazi u svetinju svake godine s krvlju tuđom. Ne. Inače bi on morao mnogo puta stradati od postanja sveta. Ali sad jednom, na svršetku veka, javi se da svojom žrtvom satre greh. Znači jednom je došao i upravo ta simbolika kojom je Aron jednom godišnje ulazio, zapravo jednom u veku je sebe dao i otplatio. I nakon smrti krvlju i telom koje je dao je zapravo zapečatio zavet, odnosno svedočanstvo koje ostavlja nama, oporuku za nasleđe koje nam je dao. Jer nasledstvo se deli onog momenta kada onaj koji testamentom ostavi svoju odluku, tada stupi na snagu njegovom smrću da se nasleđe razdeli. I kaže Jevrejima 9:27, i kao što je ljudima određeno jednom umreti, a potom sud, tako se i Hristos jednom prinese da uzme mnoge grehe, a drugom će se javiti bez greha na spasenje onima koji ga čekaju. Dakle, čeka nas i dolazi po nas da nas uzme u spas zauvek, da nas koji imamo priznanicu, koji se pozivamo za njega i koji ustima svojim i srcem svojim priznajemo da je on naš spasitelj. Dolazimo i kao sa priznanicom, kao sa propusnicom, kao sa počasnom pozivnicom prolazimo u Carstvo Božije. Jer imamo pozivnicu, držimo je kao svetinju u rukama, pozivamo se na nju i živimo svaki dan u skladu sa obećanjem koji nam je dao, a to je da smo već dobili život večni i da je naše obećanje tu, da smo ga već dobili, da ne čekamo. Zato mi kaže u molitvi, molite se kao da ste već dobili i zahvaljujte, jer i jesmo. Duh proučava i dubine Božije. Lepo kaže Pavle, iako je Jov rekao ko to još sme da proučava dubine Božje. Možemo mi, dao nam je naš oporučitelj, dao nam je naš baštinik
koji je nama ostavio baštinu večnog života tako što je sebe dao na žrtvu. I obesmislio predvorje, svetinju, onaj predvori, šator koji dolazi do svetinje nad svetinjama. A svetinje nad svetinjama znamo gde je nebeski Jerusalim, grad, prelepi grad mili. Onaj dragi grad koji dolazi, gde je obećanje našeg mladoženje koji nas čeka da uzmemo svoje nasleđe. Hvala vam na svemu i nastavljam u sledećem videu celu priču o šatoru, o kamenim i onim drugim odredbama zakona, iako sam htela sada, ali evo, Bog je hteo drugačije. Ja sam oruđe u rukama mog Gospoda, tako da ne zamerite mi, ja sam ovde samo pismonoša. Don't shoot the messenger. Hvala vam, nek vas Gospod blagoslovi, nek vam otvori srce, nek ga obreže potpuno, da nema ničeg skrivenog, ničeg, ni mračnog ćoška, ni jednog u vašem srcu gde bi bilo ko tu ne treba da bude, mogu da se sakrije. Neka bude sve otvoreno, neka vas okupa slabom svojom, svojim svetlom beskrajnog života, neka vas učini dostojnim da budete njegovi sinovi i njegove ćerke, da budete baštinici onog što nam je ostavio svima nesebično, ljubeći nas beskrajnom ljubavlju i praštajući nam sve. Toliko od mene. Hvala vam. Prijatno.